Evanđelje po Jovanu, prva glava. Ovaploćenje Božije reči. U početku beše reč Božija, i ta reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ova beše u početku u Boga. Sve je kroz nju postalo i ništa što je postalo nije postalo bez nje. U njoj beše život i život beše svetlost za ljude. I svetlost svetli u tami i tama je ne prihvati. Pojavi se čovek poslan od Boga po imenu Jovan. Ovaj dođe za svedočanstvo da posvedoči za svetlost da svi poveruju kroz njega. On ne beše svetlost, nego je trebalo da posvedoči za svetlost. Istinita svetlost, koja osvetljava svakog čoveka, dolazaše na svet. Na svetu beše, i svet kroz njega posta, i svet ga ne pozna. Svojima je došao, i njegovi ga ne primiše. A svima koji ga primiše, dade moć da postanu deca Božija, onima što veruju u njegovo ime, koji se ne rodiše od krvi, ni od volje tela, ni od muževljeve volje, nego od Boga. I reč se ovaploti i stanova među nama, i gleda smo njegovu slavu, slavu kao jedinorodnoga od Oca, punog blagodati i istine. Jovan svedoči za njega i viče: ovaj je za koga rekoh, koji za mnom dolazi, postoji pre mene, jer pre mene beše. Iz njegove punoće svi mi primismo, i to blagodat za blagodat. Jer zakon je dan preko Mojsija, a blagodat i istina dođe kroz Isusa Hrista. Boga niko nikad nije video. Jedinorodni Bog, koji je očevom krilu, on ga objavi. Svedočanstvo Jovana Krstitelja. Ovo je Jovanovo svedočanstvo, kada Judeji iz Jerusalima poslaše k njemu sveštenike i levite da ga zapitaju: ko si ti? I prizna, i ne poreče, te ispovedi: ja nisam Hristos. Tada ga zapitaše: šta dakle? Jesi li ti Ilija? On reče: nisam. Jesi li prorok? I odgovori: ne. Onda mu rekoše: ko si? Da možeš odgovoriti onima koji su nas poslali, šta kažeš za sebe? Reče: ja sam glas onoga što viče u pustinji: poravnite put Gospodnji, kao što reče prorok Isaija. I poslanici bijehu od Fariseja. Oni ga upitaše i rekoše mu: zašto onda krštavaš, kad nisi Hristos, ni Ilija, ni prorok? Jovan im odgovori: ja krštavam vodom, među vama stoji onaj koga vi ne znate, koji za mnom dolazi, kome ja nisam dostojan da odrešim remen na njegovoj obući. Ovo se dogodilo u Vitaniji s one strane Jordana, gde je Jovan krštavao. Sutradan vide Isusa koji dolazi k njemu i reče: evo jagnje Božje koje uklanja greh sveta. Ovo je onaj za koga rekoh: za mnom dolazi čovek koji je pre mene postao, jer beše pre mene. Ja ga nisam znao, ali da bi se on pokazao Izraelju, zato sam došao i krštavao vodom. I posvedoči Jovan govoreći: video sam duha kako silazi kao golub sa neba i osta na njemu. Ja ga nisam znao, nego onaj što me posla da krstim vodom, on mi reče: na koga vidiš da silazi duh i ostaje na njemu, taj krštava Duhom Svetim. I ja sam video i svedočio
da je to Sin Božji. Prvi učenici. Sutradan opet stajaše Jovan i dvojica od njegovih učenika i kad pogleda na Isusa koji je prolazio, reče: Gle jagnje Božje. I čuše ga dvojica učenika kako govori, pa pođoše za Isusom. A Isus se obazre i videvši ih da idu za njim, reče im: Šta tražite? A oni mu rekoše: Ravi, što prevedeno znači, učitelju, gde stanuješ? Reče im: Dođite pa ćete videti. Tada dođoše i videše gde boravi. Te ostadoše kod njega onaj dan, beše oko 10. Andreja, brat Simona Petra, beše jedan od one dvojice što su čuli od Jovana i pošli za Isusom. Ovaj nađe prvo svoga brata Simona i reče mu: Našli smo Mesiju, što prevedeno znači Hrista. Dovede ga Isusu. Isus ga pogleda i reče: Ti si Simon, sin Jovanov. Tebe će nazvati Kifa, što znači Petar. Sutradan htede da izađe u Galileju i nađe Filipa. I reče mu Isus: Hajde za mnom. A Filip beše iz Vicajde, iz grada Andrina i Petrova. Filip nađe Natanaila i reče mu: Našli smo onoga za koga pisahu Mojsije u zakonu i proroci, Isusa, sina Josifova iz Nazareta. I reče mu Natanail: Može li iz Nazareta da bude nešto dobro? Reče mu Filip: Dođi i vidi. Isus vide Natanaila kako ide k njemu i reče za njega: Gle, zaista je Izraeljac u kome nema lukavstva. Reče mu Natanail: Odakle me poznaješ? Isus odgovori i reče mu: Pre no što te Filip pozva, videh te kad si bio pod smokvom. Odgovori mu Natanail: Ravi, ti si sin Božji, ti si car Izraeljev. Odgovori Isus i reče mu: Veruješ li zato što sam ti rekao da te videh pod smokvom? Videćeš i veće od ovoga. I reče mu: Zaista, zaista kažem vam, vidjet ćete otvoreno nebo i anđele Božije kako se penju i silaze na Sina Čovečijeg.